uvek se rado vraćamo u Zrenjanin. Grad koji nam je podario Dejana Bodirogu, Ivanu Španović, Ivana Lenđera, Maju Ognjenović i mnoge druge svetske i olimpijske šampione. Mi smo tu u potrazi za šampionima znanja vašeg omiljenog uličnog kviza. Krećemo u potragu za njima, ali pre toga moram reći pravila. Dve runde, tri vrste pomoći, 15.000 dinara je maksimalni iznos koji se može osvojiti. Vreme je naravno ograničeno i meri se štopericom, jer ja sam Uroš Jovčić, a ovo je... Štoperica. Evo nas divni ljudi, Zrenjanin trg, molim vas da obratite pažnju kako Đeram funkcioniše. E sad, ja nisam specijalista za Đeram, nego će moj prijatelj ovdje da vam objasni u stvari šta je Đeram, kako to, šta znači, kako funkcioniše. Dobri gospodine, izvolite. Germani, Germani. Okej, okay. Njemačka reč, jel? Jeste. U Kini znači šta? Kinezi nisu imali ovaj Đeram. Dobro. A znate zašto? Zašto? Rekli ste mi u jednoj rečenici. Oni kažu mi moramo da se razvijamo, da vadimo ovako. Aha. I gotova priča. Imate neko drugo pitanje? Ne, ja samo ovo da vas pitam. Volim to me zanimalo. Vi ste divni. Mnogo mi sviđa vaša košulja, mogu vam reći. Sve najbolje, hvala vam puno. Odo smo da nađemo mi ove takmičare za kviz. Još, to ide stalno. Ljudi moji, evo, saznali smo ovde gde je Đeram, šta je Đeram, ali ne znam da li imamo takmičare za kviz. Evo ga, mladi gospodin je ovde. Prilazi, dolazi, kako se vi zovete? Ja sam Milan, drago mi je. Drago mi je, Milane, ja sam Uroš. Drago mi je. Hvala puno, možemo na ti? Može, naravno. Hvala puno što si došao, odmah se prijavio, ljudi moji, eto. Bolje vas našao. Pa tako, nemojte se bojiti, evo, ja tu šetam, vi dođete. Mogu, može, a što ne bi moglo. Ne, gledam sam da ćeš kupiti ove Đeram, da nećeš, pa to. Istino da je teo sam, nego znaš šta se setio? Nisam puno pare. A ovo mi je kostim. I onda razumem, ali posle ću da odim po karticu pa ćemo to da sve izregulišemo. Ništa, kužem nešto, kužem nešto. Eto, hvala ti. I ovako, da li si gledao ranije kviz Štoperice? To jes, jes. Jes. Da li znaš pravila naše prve runde? Pa od prilike nešto idemo po gradu. Dobro, pa tražimo pomagače, tako je. E sad imamo jedan zadatak. Ajde. Vidi, može da nam pomogne samo onaj koji je imao nekad nesanicu. Nesanice. Kao kaže na pesma, idi, idi, nesanice. Ko je imao nesanicu? Ja često mogu ti reći imam nesanicu. Pa šta ću? Tako vreme došlo. Lako pitanje, mogu ja? Opa, ćao majstore. Da nam pomogneš? Ajde. Pa nego šta nego može. Vidi ovako, jesi imao nekad nesanicu? Imao sam, insomnija, kako su to? A? Insomnija. Pa može tako, kako kaže. Insomnija. Vidi ovo, kako na slovo M nazivamo psa? Koji je mešavina više rasa? Mešanac. Mešanac je tačan odgovor, pa kako si nam pomogao? Hvala ti. Znaš kako, kod mene u kraju se to zove Dodge. Domaće, obično. Hvala ti puno, majstore. Da vidimo ko će tu još nama da pomogne. Divan mladi gospodin nam je prišao. Zdravo, divna damo. Ćete možda da nam pomognete? Dobar dan. Pa da vas pitam, da li ste možda imali nekad nesanicu? Jeste, a da li znate? Koliko je Jarića u priči o Vuku i Jarićima? Kako ide? Sedam. Evo, meni kaže sedam. Pa svako vam čast, Bog vam. Divni ste, puno ste nam pomogli. Hvala puno. Evo, moram ja da čestitam sam, pa kako ne, kako ne. Hvala divna damo, vidimo se onda. Prijatno, prijatno. Odlično. Ćete vi divna damo da nam pomognete možda? Pa hvala vam mnogo. Da vas pitam samo, da li ste nekada imali možda nesanicu? Naravno. Da, a da li znate? Koji je poštanski broj Zrenjanina? 023. Je li to poštanski ili ovaj pozivni? A, pozivni, a poštanski je 23101. Dobro, ali... Ili 23000. E, to jeste, sad imate ono malo zavisno, jasno, odakle, jasno, ali 23000, divan poštanski broj, ali džordanski, 23000. Naravno. Da, hvala vam puno, mnogo ste nam pomogli, divni ste, uživajte u danu, prijatno. Pobrzo smo našli. Gotova prva runda, nije bilo teško. Nije, poznaju ljudi je. Nisi se pokajao što si tamo prišao. Pa nisi, nisi. Pa to, pa to. Sad ćeš još manje kad čuješ da si zaradio 3000 dinđi. To je zagarantovano, to sad niko ne može da ti uzme. Ali nadamo se malo većem iznosu. Potrudit ćemo se. Hoćemo da proverimo tvoje znanje u rundi broj 2. Hoćemo, hvala vam divni publikume za ovaj divni aplauz. Pošto evo, Milane, između prve i druge runde pala nam je kiša. Pa jeste. Pa mi dok smo sačekali, misli smo neće niko da dođe da nas gleda, ali gledajte ove divne ljude, kako su se skupili ovde da nas ispoštuju. Mislim, više Milana nego mene, ali dobro, ja ću se ogrebem ove za neki pozdrav aplauz. Možda i po koju sliku, pazi. Ajde, vidjet ćemo na kraju. Pazi ovako. Prvo pitanje za Milana glasi. Kako se na slovo A
naziva gubitak pamćenja određenog vremenskog razdoblja ili događaja. Vreme, sad. Amnezija. Si siguran? Pa evo, odmah plavo, tačan odgovor. Dajte, ljudi, ne mogu ni da se šalim s čovekom. Možda nije dobro. Ne, tačno, amnezija, svaka čast. Probili smo led. Tako je, to je najbitnije. Ćemo ovako da odgovaramo i na svako sledeće. Nadamo se. Hajde, molim te, Milane. Pitanje broj 2 za Milana glasi. Iz kog evropskog grada potiče saher torta? Vreme sad. Aha. Da li to znaš? Pa ja bih rekao Beč neki. Jel bih rekao, a? Pa da. Može bude to tvoj konačno. Tačan odgovor, evo, zna Lane, svašta nešto, jao. Tako je, Beč. Inače, saher torta je najpoznatija austrijska čokoladna torta. Osmislio je Franz Saher 1832. godine za kneza Metternicha. Opa, u Beču. To je bio jedan od inače najpoznatijih bečkih kulinarskih specijaliteta. Mislim i dan danas je, jel? Koji čak ima i svoj dan koji se obeležava 5. decembra. Znači, dan saher torte 5th of December. Inače, da li znaš koji holivudski glumac obožava ovu tortu? Pošto je iz Austrije. Po recimo Schwarzenegger. Pa recimo je to daži odgovor. Schwarzenegger. Tako da, eto, ako on voli, što mi ne bi voli. Pa tako je. Bravo, Milane, odgovor je tačan. Restartujemo štopericu. A sada, može jedan brzi odgovor. Ajde. Pazio, pošto ti reče. E, pa, to mi kaže. Pazio. Malinoa je vrsta koje životinje sad? Opa, bato. Aha. Malinoa. Ajmo, idemo. Malinoa. Kako? Vas. Opa, hoćeš da bude tvoj konačan odgovor? Pa nek bude, ajde. Nek bude? Pa nek bude. Psić. Tačan odgovor! Jeste Malinoa, vrsta psa, molim lepo. Inače, jedan od varijeteta belgijskog ovčara, često ih mešamo sa nemačkim ovčarima. Eto, to smo rekli. Restartujemo štopericu i idemo dalje. Ovo je 3 pitanja gotovo. Dovi Jors, idemo na drugi set. Ti nisi iskoristio nijednu vrstu pomoći, tako da ova imaš i dalje 3 vrste pomoći. Okej, okay. Okay. Ajmo. Idemo sada na pitanje broj 4. Pa ovo, Milane, gledaš filmove? Tu i tamo. Imaš neki omiljeni film? Pa recimo, od domaćih je to Lepo selo, lepo gore. Vrh, od stranih? Pa od stranih, to je Kum dvojka, recimo, to je ono. Ali baš klasik. Dvojka, a? Pa dvojka. Zbog Denira, molim te mi kaži. Znao sam. Dobro, Milane, pazi, ne znam da li si čuo za ove glumce Armanda Sante i Antonio Banderas. Čuo. Ja ovog jednog i lično poznajem. Da. Upoznali smo se, malo stisnili smo ruku. Igli smo malo. Bili smo u kadru, igli smo malo fudbal. Pazi, pitanje kaže, glumci Armanda Sante i Antonio Banderas su bili kraljevi čega u filmu iz 1992. godine. Vreme sad. Pa ja bih rekao Kralje i Mamba. Opo, si gledao film, a? Gledao. Čekaj, evo je. Tačan odgovor! Mambo Kings! Mambo Kings, Kraljevi Mamba. Inače, jel, film je poznat po pesmi, ona balada Beautiful Maria of My Soul. Eto, ko nije gledao, nek pogleda, topla preporuka. Tako da, super film, super film. Ovo, hoćemo dalje? Pa ajde, kad smo pri kraju. Kad smo već pri kraju, ajde da malo ubrzamo, malo brzi odgovori. 20 novih sekundi je tu i evo ga, pitanje broj 5 za Milana glasi. Ko je komponovao minutni valcer? Vreme sad. One minute waltz, let's hear. Znači, minutni valcer, pa ja koji je komponovao? Pomoć, pa. Može. Koju će vam pomoći? Pa pitamo Google. Da pitamo Google? Da. Dajte vam u Google. Možda Google zna to što mi ne znamo, sad ćemo da vidimo. Ok, izvolite. Sve znaš to kako se ukucava, da postavlja. Eto ga? Stevan. Može? 3, 4 i... Sunge! Šta nam kaže Milane? Ko je to komponovao? Chopin. Kaže, Chopin. Kaže, evo, ima Chopin. I slika, ima i sve. Pa, brat, Chopin je tačan odgovor. Hvala publiku me. Frederik Chopin. Inače, ovaj valcer je poznat kao valcer malog psa, jer ga je Chopin napisao gledajući psa kako juri sopstveni rep. Eto, molim, lepo, nešto smo naučili, tačno odgovorili. Hvala za Google. Restartujemo štopericu i sad, Milane, idemo na poslednje pitanje za tebe za danas.
pitanje koje može ti donese 15.000 dinara ili 13.000 ili ako pogrešno odgovoriš 3. Dakle, sve u igri. A pitanje glasi ovako. Koga je časopis Time 1999. godine proglasio za ličnost 20. veka? Vreme sad. Pa ste ličnost 20. veka. Ne mogu svi ne budem ličnost u svojoj zgradi, a ne 20. veka. Ajmo da vidimo. 9 sekundi, pomoći su tu. Preskočit ću. Da preskočim. Sigurit. Evo, mi ćemo ako na 3 sekunde simbolično stanemo, preskačemo ovo. A evo, da moraš da kažeš šta bi rekao. Mislim, real, evo, 20. vek. Ima mnogo faca velikih, koji, ali evo. A na primjer, ti kažem da je naučnik u pitanju. Od koga je Tesla? Einstein. Einstein. Albert Einstein je tačan odgovor. Inače, da si uzao, a nisi imao pomoć, ovaj, da ti ja pomognem. Evo, pazi, bili su ponuđeni Tesla, Einstein, Picasso ili Mahatma Gandhi. Dobre. Znači, krem de la krem. Dobro je što pogrešio bi sigurno. Da, da. Mis, dobro si iskoristio pomoć. Tako. Albert Einstein je tačan odgovor. Ajmo aplauz publikume! 13.000 dinara je Gosen Milan osvojio. Odgovorili smo na svih ovih 5 i 600 znamo jer smo ga preskočili. Okay. Tako da koverta sa novcima ide u tvoje ruke. Vidio. Hvala, publiku me za aplauz. Volte. Hvala. Molim te samo da prebrojiš da vidimo da li je tu sve kako treba. Da se nešto ne zabrojimo. Tu je sve. Taman, imaš to za X klub sve. Dole po jednu, da. Bitno je da znaš za X klub, je. Znam, ja svašta nešto. Dakle, da, mili, kako sam te odmah zavalio? E, drugari odmah znaju. Hvala ti puno što si učestvovao. Nema na tebi. Drago mi je da si uzeo novce, svašta nešto znaš, super si bio takmičar, hvala. Tako da vidimo se nekom drugom prilikom. Hvala puno, vidimo se, drži se, da se najbolje ti želim. Ćao, druže. Eto, ljudi moji, 13.000 dinara, što kažu, malo li je na ovu skupoću. Divan takmičar, divna nagrada, a mi, bum, idemo dalje. Hvala. Tako je. Nas u pešačkoj zoni grada Zrenjanina. Tu smo u potrazi za takmičarima. Bilo je sunca, sad je malo zašlo iza oblaka, pa i okej, okay, bilo je toplo, onako fino, sad je prijatnije. Mladi gospodine, dobar dan, poštovanje, ja se izvinjam. Poštovanje. Ja sam Uroš. Zoran, drago mi. Drago mi je Zorane, uvijek vidiš štoperica. Imaš Zorane 18 godina? Naravno. Imaš ličnu kartu i sve to. O, bravo, majstore. Si raspoložen da si igramo kviza? Što da ne? Bravo, Zorane. Samo mi reci, ja te zovu Zoki. Ne. neko. E pa, Zorane, druže moj, da li znaš pravila naše prve runde? Znam. Ok, znaš da imamo ovaj, 3 pitanja, ne odgovaraš ti, nego tražimo pomagače. Posle toga tebi je zagarantovana suma od 3.000 dinara, ali vidi koji pomagači mogu da nam pomognu. Samo oni koji su nekad pročitali neko uputstvo. Za bilo što. Ne bi znalo. Za lek, za nešto da skrojiš, da spojiš. I za deterđenta, kako god uputstvo da su čitali, oni mogu da nam pomognu. Maži. Tako dajmo mi lagano po gore. Pa zdravo, divna damo. Jeste dobro? Jeste. Šarajte. Ništa. Kulirate. Mama. Hoćete da nam pomognete? Pa. Pa ako ste raspoko niste, nema veze. Ako niste, ja ću da vas ostavim na miru. Ali bar neko od vas da nam pomogne. Pa molim vas, evo ja kad vas zamolim ovde, ako treba, ja ću da kleknem na jedno koleno. Ja, nemoj. Ali, samo da spitam, jeste možda pročitali nekad neko uputstvo? Ne. Ni za ono, ni za deterđenta ili neki ne. Lek. E pa to jest. E pa sad, mene zanima. Kad neko lepo i uredno piše, kažemo da ima lep... Rukopis. Kaka divna pomoć. Hvala vam puno. Hvala. Hvala dame, hvala. Nećeš više uznemiravati. Divne ste, vidimo se. Vidimo se. Kako su nam divne dame pomogle. Neka mi bude malo neprijatno tako kad ih malo tamo teram. Ali ima onako svi stide se. Ali dobro, eto, pomogle su nam. Dobar delo su učinile. Tako da kako. Igao slučaj, to su komšinice. Stvarno? Pa možda su one zato tu kao ono tebe da se jave, da vide. A ja sam to podlo iskoristio i vidi. Ovde sam ih našao da odgovore. Ali dobro da ti pomognu, pa ko će ako neće komšinice. E, dobar komšija, druže. A to je nekad bolje nego rod. Tako je. Zdravo, divna damo, ćete možda vi da nam pomognete? Kviz štoperica. Može, ajde. E pa hvala vam puno. Da vas pitam samo, da li ste nekada pročitali neko uputstvo? Uputstvo? Da, bilo za šta. Da, bilo koje, da, jeste. A da li znate šta postavlja keramičar? Šta keramičar? Šta postavlja keramičar?
Pa pločice. Pa to je to, tačno odgovor. Divni ste. Hvala vam puno, želite na smetnju. Uživajte, prijatno. Odlično, odlično. Dođite da nam pomognete, dobri gospodine. Dođite, dođite. Jel može? Dođite slobodno. Ajde za pomoć, ajde mora sad. Pa kako? Ja ću reći tata, dođi da pomoć. Jel tata? Pa nisam znao. Možda je sukov interesa, ja nije za pomoć, može. Ko će pomogne, ko ne roditelj. Jo, znam, pravite divne fotografije tamo. Kad izađu novinama, vidi ovo. Kako se šetamo kroz zemlje, razumeš, kao portali i ludila. E pa tata, ovako. Da li ste nekada pročitali neko uputstvo? Jesam. Jeste. A da li znate? Bubanj je deo kog kućnog aparata? Veš mašine. Tačan odgovor! Uključujete veš mašinu? Hvala Bogu, nikad. Stvarno? Da. Ja sam učio, ja znam. Nisam, ne. Kad sam živo s burazerom, a ko će, bura, neće, ja ću. Hvala puno za pomoći, tata. Nema na čemu. A evo ovako, pravo da vam kaže. Tata uvek tu da pomogne. Sad tata da zna, da nema posle laži prevare. Sad je osvojio Sinči iz 3000 dinara. To mu je zagarantovana suma, pošteno, to ne može niko da mu uzme. Ali, sem roditelj. Sad sam htio da kažem, sem roditelja. Znaš kao, rođite da... Daj to da ti čuva, tata. E sad, mi malo idemo na veću sumu novca. Pa ćemo da proverimo znanje u rundi broj 2. Vi možete nam se pridružiti kao publika. Može? Naravno. Hoćemo? Ajmo. Hvala, hvala za divni aplauz. Evo nas. Runda broj 2, tako je, tako je, tako je. Tu su pitanja. Takmičar je tu, prošetali smo se, došli. Divni publikum se ovde okupio. Samo ne vidim Čalca. Gde nam je Čalac? Jel ode, jel snima? Ode čovek iz ekrana. Evo, nisam vidio lepo. Čalac, jel sve može? Jel kadar dobar? Odlično. Tako da nas sad ništa ne sprečava da se malo igramo kviza. Hajde. Ajmo, pucamo na 15.000. Hajde. Molim te, neka tako i bude. Prvo pitanje za Zorana glasi. Testosteron je primarni hormon kod kog pola? Vreme sad. Muškog. Siguran? Tačan odgovor! Kod muškog pola? Tako je, tako je, tako je, tako je. Probili smo led, odgovorili smo tačno. Hoćemo dalje. Hajde. Ajmo. 20 novih sekundi za tebe tu. I pitanje broj 2, Zorane, za tebe glasi ovako. Koja srpska glumica je igrala u istom filmu sa Monikom Belucci? Vreme sad. Sloboda Mićalović. Opa, je siguran? Siguran. Što mi šlo, tačan odgovor? Mislim da jeste. Tačan odgovor, ljudi moji! Bravo, bravo! Ma ne kažu džabe, smrt fašizmu, Sloboda Mićalović. Bravo, tačan odgovor, tačan odgovor. Inače, ovo radi se o filmu Emira Kusturice na Mlečnom putu iz 2016. godine. Znaš kako znam? Kako znaš, molim te mi kaži. Pratim Slobodu na Instagramu i svaku objavu i Monika komentariš. Stvarno! Tako je. Hoćemo Zoki na pitanje broj 3. Hajmo. Da li znaš? Hajde. Prelazimo na sport. Dobro. Pratiš sport? Pratim. Koji ti je omiljeni sport? Fudbal, treniram fudbal. Opa, koji ti je omiljeni igrač? Zoran Tošić, to je moj komšija. Bambi, stvarno? Tako je. Oje, pozdrav za Zorana Tošića. E sad vidi, mene zanima, malo je ovo košarkaško pitanje. Dobro. Na kojoj visini se nalazi košarkaški obruč? Vreme sad. 3.05. Sad ako govorim o NBA, 3.05. Pa tačan odgovor. Pa aplauz, ljudi moji. 3.05, 3.05. Inače, pazi ovo, ne znam da li si znao. Košarku je izmislio dr. James Naismith 1892. godine. On je želeo da svojim ragbistima pa nađe neku dodatnu aktivnost za animaciju, pa je u školskoj sali smislio novu igru sa loptom, uzeo je dve korpe za otpratke koje je okačio na balkon, čija je visina iznosila tačno 3.05. I od tad košarka se igra. Eto, ljudi moji, trivice, ko nije znao, sada zna. Hvala doktoru Jamesu, a mi idemo dalje, Zorane. Ajmo. Vidi ovako, svaka ti čast, 3 pitanja, 3 tačna odgovora. Imaš i dalje 3 vrste pomoći i 3 pitanja do kraja. Štoperica je sad restartovana i mi idemo na pitanje broj 4 koje glasi ovako. Mogranj je drugi naziv kog voća? Vreme sad. Pomoć ćemo iskoristiti. Pomoć? Može. Koju ćemo pomoć? Preskok, pretraga ili moja pomoć, da ne kažem olakšaj. Hajde da pretražim. Da pretražim. Tako. Ajmo da pretražimo. Dajte vam pretraživač. Da vidimo da li će Google znati, pardon. Pitanje kaže ovako.
Mogranj je drugi naziv kog voća. Mogranj, mogranj, mogranj. 20 sekundi je tu za tebe, kad budeš bio spreman, plavo je enter, evo ga, stisnuću ja. Šta kaže tu? Šta je mogranj? Koje je to voće? Sad ovdje ima mogranj nar. E, kako, kako? Nar. Pa nar je tačan odgovor! Bravo, majstore! Dobro si se snašao. Tako je. Dobro mi Google pomogao. Nar, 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 to je tačno. Idemo dalje, može? Idemo. Novih 20 sekundi za tebe tu. Idemo sada na pitanje broj 5. Ovo je malo istorije. Kako stojiš sa istorijom? Pa mislim da stojim dobro, ali ćemo vidjeti uskoro. Pa džako, da li možda znaš. Koji je bio glavni grad Sjedinjenih Američkih Država, ali od 1788. do 1790. godine? Vreme neka krene sad. Pazi ovako. Hajde da se pravimo da ovo pitanje ne postoji i da preskočimo. Da ga preskočimo, da ga nema. Tako. Pravit ćemo se da ne postoji, tako. Preskočit ćemo ga. A da moraš da odgovoriš, na primjer, šta bi rekao? Pa to je... Pazi, 2 godine. Koji ti ovako liči ti grad neki u Americi da bi mogao da bude umjesto Washingtona onako kao glavni grad? Pa ne znam stvarno, ne bih da lupio. Pa New York. Pa New York je. Pa New York jeste. New York je tačan odgovor. 2 godine posle to prebacilo na Washington, onda DC. I ovaj to je to. Ok, super, ništa. Okay. Zorane, preskočili smo, naučili smo, sad znamo. Ne osvrćemo se nazad. 20 novih sekundi su tu. Idemo dalje. Poslednje pitanje za tebe. Pazi ovako. Ovo pitanje ti može doneti 13.000 dinara zbog ovog prethodnog preskoka. A ako ne znaš, može i 3. Ok. E sad, slušaš muziku? Slušaj. Imaš neki omiljeni bend ili pevača? Nemam, ja sam onako što se kaže pomijara, volim sve. Okej, okay. Što kaže, volim sve što vole mladi. Tako je. Dobro, dobro, Zorane. A da li znaš možda koji muzički bend je 2013. godine nastupao na Antarktiku i tako postao jedini bend koji je nastupao na svih 7 kontinenata? Vreme sad. Jako sam slab sa time, tako da ćemo iskoristiti pomoć. Znači, moju pomoć koristiš do kraja nego šta. Zaustavljamo vreme. Vidi ovako, ja ću ti pročitati 4 odgovora, jedan je tačan. Znači, molim te ubodi, molim. Dakle, 2013. Antarktik, jedini bend koji je nastupao na svih 7 kontinenata. Restartujemo štopericu. Pazi ovako, ponuđeni su Metallica, Led Zeppelin, Rammstein ili Rolling Stones. Vreme neka krene sad. Dakle, Metallica, Led Zeppelin, Rammstein ili Rolling Stones. Hajde neka jedini bude Metallica. Metallica? Metallica. Metallica, tvoj dobar drugar, a? Opa, tako si siguran? Siguran. Da to bude konačan odgovor? Neka bude. Jo, što reče konačan, Zorane, vidi. Ovo je tačan odgovor! Bravo! Majstore! A? Kako si ovo ubo? Metallica je tačno, eto, jedini bend koji je nastupao na svih 7 kontinenata. Poslednje pitanje, tačan odgovor, bravo majstore. Inače, Metallica, moj dobar drugar, verovatno znaš ili možda ne znaš, Miša Tumbas, pa njegova čuvena replika, mislim, on je čovjek nažalost preminuo, ali legende ostaju, bio verni navijač ovog Partizana. Metallica, bravo, ne znam šta kažem, baš mi je drago. Tako. Bravo, 13.000 dinara, čoveč, ajmo aplauz publikume! Aplauz za Zorana! Oh yeah, oh yeah! Nema više šta da oduzmem ili dodam, dajte vamo kovertu da damo čovjeku njegove novce. Evo ga, sponzorska koverta, puna para! Uzmi, druže, prebroj, da vidimo! Ohoho, hoće da bude? To je to. Hvala ti puno što si učestvovao, nek si živ i zdrav. Čuvaj se. Dođite nam u Zrenjaninu. Nego šta ćemo. Hvala ti još jednom. Budi mi pozdravljen. I za tatu veliki pozdrav. Ja sad ne mogu tačno. Evo ga, tu je. Evo, pozdrav. Bravo, bravo i za vas. Pa se vidimo nekom drugom prilikom. Čuvaj se, druže. Prijatno. Zostaj se, najbolje ti želim. Prijatno. Eto, ljudi moje. Gledajte ovo. Mladi odbornik Zoran uzeo je 13.000 dinara. Tako da svaka čast. E sad, ako mislite da možete da ponovite uspeh ovog divnog mladog gospodina, dođite. Čekam vas. Idemo dalje.
I štoperica je odzvonila kraj današnjeg druženja. Takmičari su bili sjajni, a mi smo to i nagradili. Vreme je da se pakujemo i idemo u neki novi grad. Epizode koje ste propustili možete pogledati na našem YouTube kanalu. Budite dobri, budite zdravi i vidimo se uskoro.